mislim da je vreme da počnemo ovaj vlog napokon zvanično. Zanemarite situaciju. I ceo dan sam na internetu i tražimo nameštaj. Verovatno će ovaj vlog da bude posvećen mogućem renoviranju kuće, koje ne znam kada ćemo zapravo da započnemo, jer su naše odluke vrlo onako spore. Teško se odlučujemo, treba da organizujemo krečenje, možda eventualno neki gipsene radove, nećemo ništa puno da renoviramo. Ova prostorija u kojoj vam stalno snimam, to je kuhinja, trpezarija, i tu nećemo ništa dirati, znam što ćemo krečiti i eventualno dodati jednu policu. Ja radim na tome da se doda polica na ovaj zid. Zato što moj dečko je u fazonu minimalizam, a ja sam u fazonu daj nešto malo da razbijemo. Radimo spavaću sobu i dnevnu sobu i krečimo i ko zna šta će još tu da nam padne sve na pamet uradimo, ali što se ove godine tiče i nekog većeg renoviranja, to je sve, nećemo ništa puno. I tražim nameštaj i dalje ne mogu da nađem orman. Većina vas mi je na Instagramu poslala da pravimo orman, to postoji mogućnost da ćemo raditi, ali vidjet ćemo. Idem da nastavim da tragam po internetu, međutim, mislim da sam pogledala sve što se može pogledati. Naravno, našla sam 70 garnitura, od kojih se jedna meni najviše sviđa i toliko želim, a moj Marko je u fazonu, nešto nije oduševljen, međutim, ja sam u fazonu da sam sigurna da će to biti najbolja garnitura koja može da se kupi. Tako da, držite mi palčeve da poklekne. Pokazat ću vam garnituru negdje u nekom momentu, možda danas ako budem išli do MZ-te ili u nedelju. Danas smo u MZ-ti i MZ-ti, MZ-ti, kako god. I iskreno, u fazonu sam da je kupimo do nedelju dok je taj popust povodom sajma nameštaja. Na sajmu nismo našli ništa. Našli smo garniture, da. Međutim, od svih tih garnitura koje su nam se taj dan toliko svidjela, nijedna mi nije ostala u pamćenju kao ova iz MZ-te. Tako da, držite. Hoću samo da vam pokažem trenutnu situaciju iza mene. Ovo su sve moje stvari, pinkle, krpe, kako god želite da ih nazovete, koje smo izvadili iz ormana koji je napokon izašao iz naše dnevne sobe zato što nam sutra stiže novi. Nemam pojma koliko sam pre ovoga snimala, ali verujte mi da vam nisam jako dugo snimala ništa. Cijela kuća mi je ovako razbacana, u neredu. Pre par dana smo ja i mama radila neku kao generalku da bi nove stvari ušle u čisto i da ne bi morala 15 puta da ribamo. Sutra počinjemo da krečimo prvo ovaj zid, zato što ne možemo da stignemo da završimo celu sobu jer nam montiraju orman preko sutra. Znači sutra nam stiže, preko sutra je montaža, a kupili smo ga pre nedelju dana, znači prošle nedelje. Kupili smo orman u IKEA i uzeli smo onaj orman koji sami sklapamo, dakle u pitanju je PAX sistem, tako se nešto zove. Taj sistem je otkrila Šmidletina. Pošto sam se dopisivala sa njom neko vrijeme, ona mi je poslala snimak svog ormana kakav je ona napravila, s tim što je njen naravno izašao mnogo skuplje zašto je mnogo veći. Naš je 250 cm i 236 je visina. Vidjet ćete to sutra ili preko sutra, odnosno preko sutra kada ga budu namontirali. Pošto smo iznali orman maltene pre sat i po vremena, ribala sam pod i zid, zato što taj deo gdje je bio orman, taj orman nije pomeran, ne znam koliko ono, 20 godina. Sve se nakupila onako buđ i memla, onako vlaga, zato što do tog dela naravno nije stizala toplota. Do sad sam ribala taj parket i mogu vam reći da mi je kombinacija mera, inače moja mama se kune u mera, znači njoj je mer pa 10 praznih mesta pa sve ostalo, tako da sam pomešala mer, Mr. Proper, ono sredstvo za čišćenje podova sa mirisom limuna koje je za sve moguće površine i malo ferija sam stavila, to mi je rekao drug koji inače drži agenciju za čišćenje. Mi je rekao da staje malo ferija da bi to razbilo ako tu neka ima snoći, tako to ne znam, ne razumem se, nisam kažem neka domaćica, ali pretim da postanem ozbiljna domaćica, moram priznati. Tako da sam to uspjela da izrivam koliko toliko, neću sad da vam snimam zato što stvarno tamo je toliko strašno. Sutra idem da biram farbu, počinjemo da krećemo. Ovaj deo moj gdje mi je šminka i to sve menjam, ponovo ću da poručim ogledalo isto za šminkanje od ogledala za šminkanje Beograd koji su mi radili i onaj kutak kod mame. Mama će da se preseli u onaj moj kutak tamo, ja ću da ovdje napravim novi, samo čekam da mi stigne orman da bih znala koju boju medijapana da izaberem. Danas sam se ponovo našminkala posle dužeg vremena sa Vichy Derma Blend tečnim puderom i sada mi je
ubedljivo najbolji, zato što je napolju jako hladno, jako mi je suva koža i sada mi je lice savršeno za ovaj puder. Tako da ako vam je sad malo suvija koža, probajte ovaj puder, verujte mi, znači predivan je, naročito sad za ovo hladno vrijeme. Moj život u jednom kadru. Situacija je sada trenutno ovakva, prebacili smo Orvan u trpezariju, ovo leti napolje, sećate se ove pozadine. Vam pokažem šta se dešava sa trenutno sa spavaćom sobom. Hvala, vruće ovde, pustili su grijanje do maksimuma da bi se osušila farba. Boga mi, ovo se lepo suši. Evo kako izgleda sada, ovo je taj prvi sloj, to je disperzija valjda. Naučila sam sve stručne izraze molerske i molerijske. Ovo, kao što vidite šta je bilo pre, jako je teško prekriti ovu crvenu boju. Pa ko? Dođi vam, nema se ofarbaš, ajde, dođi beba. Ajde, pokazujem ću vam odavde, pošto pa ko obožava da nadgleda radove. Ovo je sad taj prvi sloj disperzije i nemam pojma da li sad treba da ideš jedan sloj, vjerojatno treba. I onda preko ide farba, uzeli smo akrilnu boju, Beckament smo uzeli. I sad to je neka nijansa 220-20, ovo moram da inače zabeležim da bih zapamtila da sutra kad budemo, ako budemo dokupljivali farbu, da znam koju da dokupimo. Pogledajte vi njega, molim se. Tako da eto, to sad tako izgleda, danas radimo samo ova dva zida, zato što sutra ovo čudo se montira na ovaj zid i zato nam je bilo bitno da ovo odmah završimo. Tu ide tapeta, ovde ide farba i onda ćemo posle završiti ovaj deo, menjam sto i policu, kažem vam, bukvalno mi je sad ceo život stao u ovu sobu ovde. Ovo je izgleda katastrofa, znači ježim se kad pomislim samo da ovo sve sutra treba da raščišćavamo. Uglavnom, u Markovom sam duksu, zato što je to nešto najudobnije što postoji. Ne znam kako se nisam ranije setila da nosim njegove stvari. Jako je satisfying. I za večeras, gotovo. I ovo ćemo sutra. A čini mi se da se ovaj mali miš malo umorio. Kako spava. Juj, kako lepo. Nisam imala snage da snimam ništa juče. Ne znam da li sam vam rekla da smo do pola sedam krećili. U stvari, u pola sedam smo legli, do šest smo krećili. I onda nas je u devet ujutro zvali su nas iz IKEA da nam kažu da dolaze za 40 minuta, a mi samo što smo zaspali. Bukvalno imala sam da se kao da sam spavala pola sata. Juče su nam montirali Orman, boga mi, montirali su ga dobrih 3,5 sata. Ali, vredilo je. Jedan savjet koji ću vam dati odmah pre nego što vam pokažem Orman, jeste da, verujte mi, platite montažu. Znači, živci i vreme koje smo mi juče uštedili time što smo platili montažu vrede svaki dinar. Znači, montaža vam je 10% od ukupne vrednosti tog proizvoda koji vam donose. Plus prevoz nas je koštao nekih 3000 dinara. Znači, da je montaža i prevoz su bili nekih 11.000. Uglavnom, Orman ceo nas je izašao sa sve montažom i prevozom 100.900 dinara, znači 101.000, to znači da je Orman bio nekih 89-90.000, tako nešto recimo. Iskreno, Marko se malo smorio zato što je Savo ugledal u Orman, onako ne znam iz kog razloga, ali to mu jako smeta, meni iskreno ne, ali kapiram da nije baš najpraktičniji, pošto ćemo stalno morati da briskamo, čistimo i tako to, međutim, ne ostaje nešto puno tragovi prsti osim ako vam nisu masne ruke. Ali da više ne dužim, verujem da je da čekate da vidite Orman. Večeras krećemo ova dva zida, to je ono što je ostalo za ovu sobu i posle naravno samo unosim nameštaj, lampe i dekoraciju i sve što ima veze s tim. Orman, ajmo! Zanemarite to kako ja trenutno izgledam. I evo ga, Orman. A ovo nam je zid, to sam pokazala vam se juče. Evo ga. Dakle, širina je 2,50, visina je 2,36. Što, mislim, sad vam ništa ne znači ovo što vam pokazujem, pošto ste ovo ugledali. Ovo je hrast, tu smo boju izabrali. I hajde da vam pokažem prvo ovaj prvi deo. Sad ću da vam otvorim. Evo ga. Dakle, ovde je širina 50 cm, dubina je 61, 2, 3, tako nešto. Dole smo uzeli ovu korpu.
za razne stvari koje ne znam gde bih njima. Uglavnom tu sam planirala da držim čarape i tako to. Zatim imam ovu fioku koja je još od prazna jer tu planiram da mi dođe nešto. Sad vidjet ćemo kako ću rasporediti. Ovu sam fioku namenila za nakit. Međutim, zaboravila sam taj dan da kupim onaj organizator. Pa sam sad ovako nabacala sve samo na brzaka, pošto nam je ona soba još u haosu, još uvijek nisam našla sve. I onda su ovdje police, znači imamo jednu, dve, tri, četiri, pet polica. Dve fioke i jednu korpu. To je to što se tiče ovog dela, znači on se otvara ovako. Ćao. E, idemo sad na srednji deo ormana, ovo je moj deo. Imamo svetlo. LED koje se otvara na senzor, dakle, kad otvorite, vratit ću vam se odaljem da vidite lepše. Ovako, znači, dole mi se nalaze dve fioke, ovdje sad stoje cipele, zato što sam se zeznula, trebala sam da uzem dve ove police, mada dodat ću jednu samo, znači, nije nikakav problem, samo dokupite i to je, mislim, dva minuta se ušrafi. I gore isto sam se malo zeznula, pošto mi je jako visoko ova šipka. Ja sam sreća, visoka, 76 za one koje zanima, tako da mogu da dohvatim u principu, samo uhvatim ovdje i ćao. Međutim, trebalo je da spustim malo šipku jer mi ovako nije baš najpreglednije, ali ukućen je normalno. Ali da, uzela sam namjerno da bude ovako visoko zato što imam neke duže haljine i prosto nisam htjela da mi se vuku po polici i da bih mogla prosto ovdje da stavim još nešto. Međutim, ipak imam mesta za još jednu policu, tako da ćemo nju dodati. I idemo na fioke. Fioke su ogromne i fantastične. I ovdje sam stavila pantalone i kao što vidite ovdje još imam mesta koliko hoću. Znači, stvarno su fioke ogromne i mnogo su praktične. Ovo je širina 100 cm, također dubina 60, između 61 i 63, nisam sigurna. I idemo na Markov deo. I sad imate tamo da dodajete šta vam duša ište. Znači, stvarno ima svega i svačega. Dakle, kod njega smo stavili gore jednu policu za posteljinu i tako te stvari koje, da kažem, ne moram svaki dan da vadim. Dole je, naravno, njegova šipka. I onda imamo također dve fioke i dve police, tako da ću ja kod mene isto dodati još jednu policu, sad kad budem išla u Ikeu dokupit ću je samo. I da, to je to što se tiče ormana, fioke su potpuno iste da vam sad ne pokazujem, ja sam oduševljena. Nismo stavili LED svetlo u ovaj orman zato što ne bi imalo poente jer bi udaralo samo u gornju policu, kako da kažem, tako da nema neke poente baš da se stavlja LED svetlo u ovakav orman, dok ovdje ima vrlo, vrlo smisla. Sada ću vam pokažem kad se ugasi svetlo koliko je super kada ostane samo svetlo od ormana. Mnogo je cool i baš onako izgleda jako, jako lijepo. Ono što me baš oduševilo jeste što su nam juče montirali orman dečko i devojka, znači devojka nam je montirala orman i ja sam bila pozvana, ok, zvanično ne postoji više ni jedan posao koji isključivo muški i boga mi ozbiljno ga je sklapao, ja sam bila u fuzonu koja je došla kao kako ćeš ti to, međutim devojka je takav zmaj, ovim putem je pozdravljam zato što je mega giga car. Znate da sam ja u fuzonu žene, mogu sve, tako da da, sada definitivno vidim da mogu sve. Ja sam već dva dana u bacanju stvari, sklanjanju, pomjeranju, pakovanju, bukvalno planiram da ova soba bude gotova do sutra uveče. Dobar dan, ćao ljudi, nisam vam se javila 200.000 godina. Svaki dan hoću upalim kameru da vam pokažem kako nam izgleda kuće trenutno, međutim, toliko sam u haosu, ovaj decembar kako je počeo, počeo je haos. Mislim, počeo je haos već polovinom novembra, ali razumete što hoću vam kažem. Samo sam došla ovdje da vam se javim i da vam se pohvalim da smo napokon kupili garnituru. Kupili smo garnituru mojih snova, tako da ćete vidjeti. Mnogo sam srećna i moj dečko je pametan bio jako i rekao je čekaj, nemoj da je kupuješ odmah, bit će na sniženju, pošto nismo kupili kada je bio sam namještaj, kada je bilo 20%. I ja već 5 dana provodim vrijeme na MCT-inom sajtu, čekam kad će sniženja, kad će decembarski popusti i tako to, vikend popusti. Ništa, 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 ništa. I sinoć na svirci
ulazim na sajt u 12:30 ujutru i ono mi izlazi moja garnitura prva, 20% popusta. Zašto sam jeli 20% popusta? Zato što je cena garniture 140.000, tako da shvatate da je 20% na 140.000 ozbiljna cifra. Izašla nas je garnitura nekih 112.000 plus montaža i prevoz, koji su 4.000, što je smešno, i dolazi nam sledećeg utorka, tako da mnogo sam srećna. Idem po moju drugaricu Tijanu, idemo da popijemo kafu i da proslavimo. Vidimo se posle. Ćao ljudi! Iskreno, kao što sam u prethodnom, odnosno u prvom delu snimila šta smo kako radili, ovaj put to nisam uradila, ne zato što nisam želela, nego zato što sam iskreno od celog haosa u kom smo se našli i zaboravila da upalim kameru, i onda kad je već sve bilo gotovo, bila sam u fazonu okej, ništa nisam snimila. Danas je dan kada je približno sve gotovo, ali sve one krupne stvari koje smo trebali da odradimo smo odradili, sem jedne. Ta krupna stvar će, nadam se, biti gotova danas. Ja sam sad već polako i lagano ušla u dnevnu sobu, pa možete vidjeti što se ovdje dešava, ali moram da sklonim stvari koje moj čovek voli da ostavlja svuda po kući, jer ne može da se navikne da napokon imamo orm. Tako da ću ja sad njemu odbaciti na pranje. Pa nekih traži. Tako ste učili i ne vredi drugačije. Mislim da ne moram više da odugovlačim, mislim da je vreme da vam pokažem kako to za sada izgleda. Fale detalje, znači nemojte obraćati pažnju na detalje. Uzela sam sad da vam snimam zato što sam upravo bila u MZ i kupila sam neke sitnice za dekoraciju. Iskreno, ovaj put nisam ništa puno našla. Kao da se nešto promenilo u roku 3 dana, jer pre 3 dana kada sam bila našla sam svašta nešto i sve to što je bilo pre 3 dana, dakle kad je bio vikend, danas toga nije bilo, tako da nisam kupila jastučiće koje moram da kupim. I ajde da vam pokažem, pa ću posle vam pokažem šta sam sve kupila u MZ-ti. Malo je sada žuto svetlo trenutno, zato što treba da promenimo luster. Ovo je jedina stvar stara koja je ostala i koju danas menjamo. Kupila sam novu kao plafonjerku, kako se već kaže, nije bitno. Vidjet ćete to posle. Ajmo prvo ovako da vam pokažem iz daljine. Pako vas pozdravlja. E, dobro. Dakle, idemo od prve i najbitnije stavke koje vas vjerojatno sve zanima, pošto ste me već pitali dosta na Instagramu, ja sve ćutim. Ova garnitura je garnitura prema kojoj sam gajila mjesecima tako ozbiljnu emociju da ne mogu da vam objasnim. Znači, koju god da smo gledali, šta god da smo gledali, ni jedna mi nije izazvala osjećanja, ako mogu tako to da kažem, kao što mi je izazvala osjećanja ova garnitura. Sad pod ovim svetlom ona izgleda skroz narandžasto, međutim ona je semp žuta, dakle uopšte nije realno. I kao što rekoh, priča iza garniture je ta da bukvalno koju god da sam videla nije bilo to to. Sva tri naslona se dižu i spuštaju, znači možete da ih spustite, podignete kako god. Dimenzije garniture su, ovaj deo ovdje je čini mi se 320, a ovaj deo je 277, ako se ne varam. Dubinu ne znam tačno, ali je jako duboka. Dakle, vidjet ćete posle kad sednem, znači stvarno onako baš mogu lepo da se zaglavim, uglavim. Ovaj deo ovdje se izloči, ali neću sad da ga izločim, pošto ovaj sam napokon namestila, stoji tako to, ali ono što je dobro je kada se izvuče boja ovoga što se izloči, ono bude do ovdje otprilike. Boja ovoga je potpuno ista i materijal je isti kao cijela garnitura, znači kada je izvučete ne izgleda bez veze. I ne morate da nameštati. Marko i ja smo sinoć izvukli ceo deo i tu smo se uvalili, gledali seriju, znači raj na zemlji. Uglavnom, garnitura je toliko udobna i toliko mekana taman koliko treba, a da ne odskačete. Materijal je fenomenalan. Kogod da je došao, kogod da je seo, svi su rekli da je toliko prijatna. Pako, molim, nemoj. Svi su rekli da je toliko prijatna i pod rukom i za sedenje, jako je mekana. Pako je opalio glavom u kameru. I ono što je strava stvar, sad ću vam pokazati. I ovaj deo ovdje gore, možete, evo ja sad popala na garnituru. Sad ću vam se okrenem. I možete sediti ovdje gore. I super je udobno. Stavimo pozadi, uo, sa sija, majko draga. Lepo sednete ovdje, ispred vas sedi neko. Može da stane bukvalno 10 ljudi na garnituru, a kada smo je kupovali, Marko je bio u fazonu, ne, nećemo, koliko može ovdje zapravo ljudi da stane. Ovaj deo ovdje, ovaj ugao, je ogroman, znači samo na ovom delu ovdje može da sedne dvoje ljudi, ovdje može jedan. Ja ovdje sedim u ćošku, to je moje mesto. I ovo je jedan jedini jastučić koji imamo, stari naš, ovaj, koji sam kupila pre Hrista Boga, isto u MZ-ti. I planiram da stavim gomilu jastučića ovdje da može lepo onako da se uglavi. Međutim, danas nisam našla ni jedan koji mi se dopada, znači ništa mi se nije svidjelo. Tako da ostavim to za neki drugi dan i za neki dan kad budem imala malo više novca, pošto sam sve pare potrošila.
E sad, ukoliko živite na spratu, u zgradi, ukoliko morate ide peške, ukoliko imate mali lift, zaboravite na ovu garnituru, rekao mi je čovek da su od 6 kupljenih 5 vratili, zato što nisu mogli da prođu ili kroz vrata, ili kroz ulaz, ili nisu mogli da uđu u zgradu. Prilično je velika, je prilično glomazna, mi smo bili knap, ali je prošla, što je... Ja ne znam, meni da je stigla garnitura na vrata i da su rekli ne može da prođe i kunam se životom, ja bih zid srušila samo da je ubacim. Zato što sam toliko žela ovu garnituru. U fazonu sam ova ili ni jedna druga. I onda Marko kad je video da sam ja, pošto nas dvoje imamo inače totalno različit ukus, vidjet ćete to i po ostatku nameštaja koje smo kupili. On je bio u fazonu, ok, ako ti se toliko sviđa kao kupit ćemo, kao meni, kao stvarno nije ništa posebno, kao ne znam što ti se toliko dopada. Međutim, kad je došla garnitura i on je potpuno oduševljen, tako da pogodak. Ista stvar se desila sa ostatkom nameštaja. Ovo je stočić koji smo kupili, također sve je iza mezete. Znači stočić, garnitura, tepih, komoda koju ću vam pokazati. Stočić smo kupili kada je bila vikend akcija na sve klub stočiće. Bio je, čini mi se, 16.000, pa mi smo platili sa 20% popusta. Ne mogu setiti tačne cene zato što smo kupili sve na jedan račun, i tepihe i ovo. Da. Tepih je 14.000 bio, ili 13, mi smo ga platili 9, isto je bio 30% popusta. I tepih je brown i toliko je čupav i mekan. Naravno, svi su nam savjetovali da ne kupujemo ovaj tepih zato što ne može da se usisa i tako to. Ja ovo zovem tepih bez dna. Sve što padne unutra više nikad ne nađete. Zato što je stvarno jako, jako je debel, jako je mekan i preudoban je za sedenje. Ja sam ga pre svega zbog toga kupila. I toliko mi dobro ide s ovim stočićem. E sad, ja ni u ludilu nisam mislila da ću ovakav stočić da kupim sa ovim crnim, pošto ja ne volim ništa što je to tako crno i ostalo, što je tako malo više industrijski. Međutim, kad sam videla ovaj stočić i ovaj tepih zajedno, pošto su tako bili izloženi, ja sam htjela tepih, nisam htjela stočić, Marko je htjela stočić, nije htjela tepih, onda smo videli ova dva zajedno spojene koje izgledaju potpuno fenomenalno i složili smo se oboje da to ide. I onda smo tražili komodu koja ide uz sto, nije ista linija, ali je ista boja. Dakle, boja ovog drveta je Alabama hrast ili Alabama. Isti slučaj sa komodom. E sad, mi smo htjeli da kupimo ceo onaj komplet, onu veliku kao komodu, međutim nama to ništa nije moglo da stane, zato što najviše što je moglo da stane je 250 cm, kako bi imali prosto razmak između ovog mermernog grejača, ove mermerne grejalice i ostatka komode. Tako da smo kupili ovu, ona je bila 20.000 i na nju nismo imali popust. Jedino što je smor, da smo, mislim, malo, nismo pogrešili, nismo imali drugi izbor, ali jako se teško otvaraju fioke. I jako se teško i zatvaraju. Sony PlayStation je pao za slobodu, sine su igrali Sony do 3 ujutru, odlepila sam, ali dobro, to je cena koju sam morala da platim za sve ovo. Šalim se, ne volim ja da blame sa njima kad igraju PES, tako da komoda je prelepa, malo je tamnija nego što sam planirala da bude. I ima taj detalj, ne znam, možete vidite ovu kao šipkicu koja je crna i koja se isto slaže uz stočić. Što se televizora tiče, ovo čudo je ušlo u kuću preko svih mojih negodovanja i onda kad je ušao u kuću onda sam shvatila koliko je top što smo kupili ovako velik TV. Samsung, ne znam koji je model, 55 inča. Eto koliko vam znači, smart je, ima sve živo. I posljednja stavka što se tiče, da kažem, nekog uklapanja i dekoracije je ovaj satić koji smo isto kupili u MZ-i, bio je 2.500 dinara i mnogo mi se lepo slaže. Plan je bio prvo da on ide na ovaj zid, međutim, shvatili smo da je mnogo lepše da ide na ovaj. E sad, jedino što smo trebali da uradimo jeste da ga malo na onu stranu tamo zakačimo, ali nema veze. Ovdje imamo jedan mali problemčić. Ova je trofazna struja iza od ove TA peći koja je bila pre ovde. Ja sam sad ovo stavila kao privremeno rešenje, ovo inače treba da ide u kuhinju. Ali sam stavila tu da ga ne gledam prosto, a i htjela sam da imam ideju šta bih tu želela da stavim. Međutim, danas sam to sve tražila i nažalost nisam našla. Ovo je sve samo privremeno rešenje, vidjet ćete šta sam to sve novo kupila. Ring light stoji ovde zato što mi u spavaćoj sobi stoji daska za peglanje, nemamo gde sa njom, a nemamo gde ni sa ringom, a i nije mi ružan, mislim lepo nek stoji tu. I kad se ujutro šminkam da ne bih budila Marka, super je što je ring tu da mogu samo da upalim svetlo. Što se tiče ovog zida,
i ovog zida, ovo je nešto najbolje što sam mogla da zamislim da ću uraditi ikada. Dakle, ovo je neka antilop tehnika i ovu tehniku za zidove možete naći, barem onako kako sam se ja raspitala, možete je naći samo u Kruna farbari ili u farbarama koje prodaju Kruna boje. Šta mi je sa fokusom? Nisu jeftine, odmah da vam kažem. Znači, jedna kantica koja bi, da kažem, ako farbate dve ruke, možda bila dovoljna za ovaj jedan zid. Međutim, nema potrebe za dve ruke, ovo je jednom rukom farbano, to jest jedan sloj farbe. Ispod smo udarili samo belu podlogu, pošto su prethodni zidovi bili nešto, neka čudna boja. I naravno da bolje se primi, mislim, bolje bi se primila vjerojatno neku tamniju podlogu, ali nije ni bitno, primila se fenomenalno. Ono u sebi ima tu neku čudnu granulaciju da izgleda kao prevrnuta koža. Sad, da li to izgleda kao prevrnuta koža, nemam pojma, deluje mi da izgleda. Uglavnom, nama je bukvalno bilo zafalilo, pošto smo krećili ove zidu u tu boju, zafalilo nam je ovo jedno malo parčence, onda sam se setila da skinemo sa poklopca od farbe, jer stvarno da kupujemo još jednu kanticu, pošto se prodaje u kanticama od 2,5 litre i jedna kantica košta 5000 dinara, 4700. Stvarno kupujemo još jednu kanticu, mislim, zbog te neke sitnice, stvarno baš bi bilo bez veze, tako da smo se snašli. Međutim, sad imamo drugi problem, nama su zidovi krivi, ivica krive i to se sve vidi, to jest, to vidi moj Marko, mene to stvarno ne interesuje, jer stvarno ne gledam u ivice, gledam u sve ovo što je toliko prelepo i predivno. Znate da ja volim tople boje i dosta vas mi piše da i vi volite tople boje, tako da super. Ovi ćebići iz MZ-te, najlepši i najmekši ćebići su u MZ-ti. Ovaj, znate već, vidjeli ste ga u mojim videima, ovaj beli isto. Prebacila sam ih ovdje da se pokrijemo ono kad sedimo. Naravno, tu će da idu jastučići. I samo da vam pokažem jednu stvarčicu, ovo leti. Ovo ogledalo iz Ikea je najbolja stvar ikada i planiram da onda za koji dan odem u Ikea za ostatak dekoracije, pošto oni imaju fenomenalnu dekorativu i sve jako jeftino. Namestila sam ovdje, da me vidite možda malo bolje. A ako me neko pita gdje sam provjela najviše svog vremena od proteklih mjesec dana, rekla bih da je to MZ-a. Ja ću prvo vam pokažem ovo što je najveće. Kupili smo tu neku plafonjerku koja je ludilo, zato što ima daljinski. Eto ću da otvorim, da ću vam pokažem samo sekund. Evo kako izgleda. Nije ništa posebno vizualno, mislim, nije ništa spektakularno, obična plafonjerka, ali jako je velika. I prekrive nam tu neku kao rupu što imamo na plafonu i ima daljinski i možete da menjate svetlo, znači da li će bude hladno, da li će bude toplo, da li će da bude svetlije, tamnije, plavlje, žuće, kako god. No, ju. Izvini, miš, molim te. Imao ja da nema koga ne bio ovih dana, ne namjerno, naravno slučajno, ali tako, stalo je na putu svima nama koji prolazima. Pokazat ćemo ovo kad budemo instalirali, nadam se da će Marko to danas da uradi, pošto inače mi smo mnogo novca štedili zato što moj dečko zna sve živote radi. Znači, zna struju, zna da kreće, zna gipsane radove, zna oko kola, u sve se razume, ali majke mi ne znam se, u sve se čovjek razume i sve sam radio. Što se tiče plafonjerke, ona je bila, mislim, 12 ili 13 hiljada, nisam sigurna. Što se tiče ovog malog ogledalca za sto, vidjet ćete kako hoću to da namestim, ono je bilo 550 dinara, zašto sam ovo kupila? Ovo sam kupila za sto, na kraju sam preskudila. Ovo je poslužavnik. Evo kako izgleda. On ima staklo ovdje, a ispod je kao drveno, kao... Vidite kako izgleda. To ćete izgleda sto i slaže, mislim, skroz uz boju stola. 1500, ne. Da, 1500 dinara, 1490. E, onda sam kupila ovo što mi se iskužvalo. Kao gumeni, kao podmetač, šta li, otko znam. Uglavnom, hoću da gledam da sačuvam ove sto što više od lepljih pića, od čaša, od cigareta i tako to. Sreće, ja više ne konzumiram cigarete normalne, nego sam prešla na IQOS, tako da bar s moje strane nema pepela, nema ničega. Naravno da neću braniti gostima da puše kada dođu, ali ću im reći da obraćaju pažnju na garnituru, pošto ovo, ako spalimo, možemo da se mi spalimo, tako. E, onda sam kupila nešto za ovu komodicu gdje stoji televizor. Kupila sam malu crnu lampicu, koja je bila baš nešto jeftina, tipa, slagat ću vas, možda je bila 1500 dinara. Tako da ovo će da ide pored TV-a. Onda sam kupila ovaj poslužavnik. Ovo je inače plastično, verovali ili ne. 280 dinara je bio. E sad ja sam to zamislila ovako. Zamislila sam to tu i onda tako neke čiđabičice da poređam.
na sto, da malo razbijem ovo. Kupila sam dva najobičnija ova podmetača, jedan žuti, jedan crni. Žuti mi se slaže sa garniturom, realno. Crni sam uzela kao neku kombinaciju da malo, opet kažem, razbijem, vidjet ću šta ću s njima. Uzela sam je za svaki slučaj da imam, da će da stoje tu ili neće, to još uvek ne znadem. Onda sam naravno kupila svećice. Ove što mi rišu su bile 350 dinara 24 komada, tako da sam to zamislila tako da stavim svuda. Nisam kupila neke svećnjake, zato nisam našla nijedan koji mi se dopada, ali da. Kupila sam nešto što nema veze sa dnevnom sobom, uzela sam ovu kao teglu za kafu. Hoću da mi kafa bude tako puto, istina. Šta? U slučaju reklamacije obratite se uvozniku. I svaki put kad hoćeš ispadneš tipsa, na kraju te izađe skuplje, jer ću sad morati kupim ono skuplju. Kupila sam još jednu sveću od vanile, pozdrav za bocu, boca me zaradila sa vanilom, jako lepo miriše. Onda sam kupila neke jako, jako dekorativne stvari, produžne kablove, moramo svuda po kući zato što nemamo dovoljno utečnice, imamo previše elektronskih uređaja, tako da sam kupila ovaj Hamin od 6 i Hamin od 3. 3 metra je kabel, ja bih rekla, da. I ovaj je bio 1500, ovaj je bio 700 dinara. Uglavnom, to je to za sada. Idem da malo razmestim ovdje, da namestim kako će to sve da izgleda. I vidimo se vrlo brzo.